Poštovani ljudi svima. Došli oni momenti kad ne znam ni koji bi naslov dao live. Eto, dotle došlo. Mislim, meni je već od 2019. došlo tako ti crni dan i ta mečka mi igra pred vrata, ali plašim se da će doći i u ostatku ovog većinskog nezadovoljnog naroda u Srbiji, ali neke stvari mi se ne uklapaju. S obzirom da baš imamo ozbiljan upliv u društvene mreže i tamo pratimo, što se kaže, kako narod diše bez cenzure. Pa neke stvari nam se ne poklapaju, ali dobro. Znači, sad otprilike nailazi taj period kad ste svi nekako gledate da se odmorite, na to imate pravo, da prevaziđete neke muke i probleme, na to imate pravo. Dolazi taj period kad ko ima mogućnosti gleda da izađe iz ovog sivila, iz ovog matriksa, ili ti da uđe u matriks, a da izađe iz realnosti pa da mu sve bude po taman. Plašim se kad bi Vučić imao upliv u podatke ovih raznih turističkih agencija, da bi se stvarno popalio, da kaže, brate, pa stvarno, bre, zlatno doba, ekonomski tigar, gledajte koliko ljudi uopšte ne brine šta će biti na tu tešku zimu. Prvi deo lajva ću da iskoristim da vam kažem i da vam se požalim da se u zadnjih 10-15 dana dešavaju neverovatne stvari i da nekako je sad više ovo se istrglo i kontroli i meri i razumu i kako god to da nazovem. A to je da do sada smo mi uspešno na polju suda, da li to bilo koji sud, da li to prekršajni, da li to parnični, da li to krivični ili bilo šta, u nekim raznim postupcima. Uvijek smo na osnovu dokaza, na osnovu tačnog činjeničnog stanja, na osnovu snimaka koje ste i vi gledali, uspešno smo tabali taj put pravde i odolevali tim zamkama koje su oni svakako hteli da nam naprave. Sad striktno pričamo o meni. I sad u zadnjih 10-15 dana se dešavaju neverovatne stvari, a to je da sudije, očigledno pod nekim pritiskom, jer ne verujem da bi to neko sebi dopustio, to nisu sudije početnici, oni imaju svi karijere, da donose neka opasno protivzakonita rešenja i protivzakonite odluke koje se kose sa zdravim razumom, daleko od toga da mi pričamo o pravdi i pravu. To više ne postoji. Ali nekako, kako da kažem, ta naša pravna bitka, da kažemo privatna pravna bitka, jer u 99% slučajeva nemamo mogućnost da platimo advokate zvanične da nas brane. Javljaju se neki ljudi tako pro bono, pa kad ih onda iscimaš i kažeš, ej, imam suđenje, oni nemaju vremena ili bilo šta, ali dobro, nema se. Dešava mi se da je krenula kampanja, očigledno, ja imam svo pravo da pomislim da to smrdi od ove vladajuće klike, da mi sve ove potencijalne stvari, a pričamo o bukvalno 99% stvari koje su isfingirane, iskonstruisane i koje ne postoje. Kao što sam vam rekao, kao što su mi namestili od svih mogućih ljudi u Srbiji, za dve blokade na Gazeli, ja sam imenovan za organizatora, što je gnusna laž. Vi vrlo dobro znate ko je vodio tu priču, ko je nosio šangarepu narodu, ko je obmanuo narod na tim gazelama, i ti ljudi očigledno nisu u postupcima sam ja. I tu mi preti, znači kazna je oko 150.000 dinara plus sudski troškovi koje će da mi nakarikaju, to je 400.000. Pa onda američka ambasada, protest ispred američke ambasade od prošle godine, vrlo dobro znate šta je bilo i kako je bilo.
ko je bio organizator, ko je pozvao narod, šta su drugi radili na tom protestu, šta sam ja radio, pa i tu sad hoće da mi, ne hoće, nego oni već to uveliko rade. I to su sad neverovatne stvari, zato što u svim tim postupcima, a potencijalno imam, ne daj Bože, mislim, ne daj Bože, oko 2 miliona dinara i sve vezano za proteste. Rekao sam samo ova tri, to je već skoro 600 hiljada, a ima ih gomila. I sad oni znaju da sam ja u opasno zajbanoj situaciji i financijska ni ne postoji, jer mene izdržavaju prijatelji i moja sestra koja je preko. I sad se bagra setila da im je to mnogo lakše, jer tu ima more tih postupaka na sudu, gde će te kazne i troškove suda i sve to ostalo da mi zamenjuju za kazne zatvora. Već sam prošle nedelje dobio sramotno i neverovatno da idem 10 dana u zatvor za postupak na sudu za koji i predsednica tog suda, njoj uopšte nije jasno i nije jasno kako je ta koleginica to smela da uradi i kako je smela da donese tako rešenje. Ja sam pisao prigovor, žalbu, ali ja nikakav odgovor nisam dobio. Ja u ponedeljak po onoj naredbi i rešenju bi morao se javim u Zabelu ili u Padinsku skelu. Ne bojte se, ne kukam, boli me dupe za 10 dana zatvora. Problem je samo što u tih 10 dana zatvora su oni već smislili potencijalno šta i kako dalje da se iskoristi dok ja nisam tu i dok vi niste sa mnom, da potencijalno se iseli moja porodica iz ovog stana. To su mi se posebno usrali, zato što sam, kako da kažem, oponent režima koji ih opasno iritira. Sem što sam oponent režima, mi smo se kvalifikovali da napadamo lažnu opoziciju, s toj punim pravom to pričamo, a dela će da govore svoja. Ova današnjica će u bliskoj budućnosti sve da pokaže ko je šta, čiji su interesi i da li tu stvarno neko štiti običan narod, jer ja smatram da sam jedan od vas. Tako da za sada im dobro ide. U ponedeljak imam sud, drugi sud za istu priču, gde sam išao samo kao čovek u ime organizacije da zaštitimo onu staricu od 80 nešto godina, onu gospođu iz Cvićeve ulice. Tu su mi već spakovali oko 1400, 1500 evra da plaćam neke oštete tom Sanelu Gušiću iz Sarajeva. To me namešta ona gospođa Dimitrijević, ona ozloglašena izvršiteljka, u saradnji sa načelnikom mog lokalnog nadležnog SUP-a Palilula, jer je gospodin načelnik, taj Milovan Perić, ako se više sećam kako se zove i preziva, čovjek dao lažni iskaz, brate, na memorandumu da sam ja ometao rad službenih lica, izvršitelja i policije, što je gnusna laž, da sam ja zaključao vrata i time sprečio izvršenje. I sad, uz pomoć nekog advokata, oni svaka tri meseca puštaju tužbu protiv mene, gde traže naknadu od 300 evra mesečno za neke kirije za taj stan, jer kao ja sam, bilo do sad, ja mislim, jedno 10, 5, 20 izvršenja koja nisu uspela. Što je najgore, i posle tog mog dolaska bilo još 2-3 izvršenja koja isto nisu uspešno sprovedena. Ja nisam ni bio, ali nema veze, oni su sad meni stavili svaka 3 meseca 900 evra plus troškovi tužbe advokata, on to izađe na 1200, 300, 400 evra, ne znam. U ponedeljak idem na to drugo suđenje. Prvo suđenje je bilo pre mesec dana, drugi sudija, drugo sve, a za istu priču. I kad sam ja donao sad papire da sam ja u pravu, da to nije istina, da sam ja pokrenuo postupke protiv te ozloglašene izvršiteljke, da sam pokrenuo postupke protiv tog načelnika koji iznu gnusnu laž, automatski mi se to suđenje odložilo za januar sledeće godine. Znači, gde god ja mogu da na prvo suđenje pokažem papire, ljudi, pustite priče, evo dokazi, evo papiri, evo svedoci,
Znači, radi se o konstrukciji, politički progon, šta god hoćete, vrate, evo vam dokazi, odmah se to odlaže u nedogled. Ali da bi ja to imao na teretu, da imam obaveze, da imam sve ostalo, sad u ponedjeljak imam drugu. Pa ne znam sad u ponedjeljak da li da idem u zatvor ili da idem na suđenje, to još nisam odlučio, to ću da vidim sutra. I tako, sad mi kreću ta suđenja u ovom mesecu i ne znam šta ću i kako ću i kako ću da se izborim s tim, iskreno da vam kažem, jer svi smo u problemu, cela nacija je u problemu, ceo narod je u problemu i naši ljudi u dijaspori su u problemu zbog ove krize. Do sad smo mi to uspeli da balansiramo, do sad smo to uspeli da se organizujemo, da skupljamo. Setite se kad je Aca dobio prvi put u životu kaznu 100.000 zbog ovih iz policije, da ih više nisu zaslužili više ni da ih vređam, koliko je sve to otišlo, ne znam ni ja u kom pravcu. U opasno protivzakonitom pravcu. Pa smo skupili za Acu, ja sam tad bio u pritvoru, ali je išao apel na društvene mreže od administratora i bukvalno za sat vremena skupio taj novac, to je plaćeno. I oni su u toj meri poraženi. E sad igraju malo na drugu kartu. Znači, došli smo do toga da rade protiv zakonite odluke koje nemaju veze s vezom. Ko imao problematiku bilo kog oblika s prekršenim sudom, vi morate da znate da je prosto nemoguće da 29. marta je bila ta famozna situacija ispred predsjedništva kad smo mi jedini bili u antikampanji protiv Aleksandra Vučića, ispred predsjedništva 5 dana širili mu tamo one afere, Krušik, Jovanjica, Sava Mala, Briselski sporazum i sve ono ostalo što je bilo. Delili flajere, hefto, širili tamo. I taj prvi dan su došli da mi pišu, pošto više neće ni policija da postupa samom, ne znaju da posle imaju problematiku oko tih protivzakonitih postupanja i zloupotrebe službenog položaja zarad volje režima, pa su gurnuli komunalce. I onda mi je tu pisano, prvo dođu, pišu mi 10.000 dinara kaznu što sam narušio integritet gradskog zelenila, stabla, time što sam sa onom heftalicom, ili kako je ko zove, hefta one flajere, pa onda dođu za sad 2 vremena, pa mi pišu još 10.000 dinara zato što nisam ja to sam uklonio, nego su oni organizovali JKP da ukloni to. A pre nas bili oni, ne damo, Jadar i sva ona ostala udruženja, 5 dana ispred predsjedništva, 6, 7, ne znam koliko su bili, i kačili, šta nisu radili, i transparenti, i baneri, i poruke, i tu narušavali gradsko zelenilo, lepili, šta nisu radili, spavali tamo, nikad nijednu kaznu. Znači, prema nama se sve to primenjuje. I sad zamislite ko spoznaje postupke na prekršajnom sudu, ili ko je bio u Beogradu na prekršajnom sudu, vi kad uđete tamo, ta zgrada će da se uruši od toliko broja predmeta, oni više nemaju gde više da ih stavljaju, to po hodnicima stoji tamo, kao da si ušao u, ne znam, u zonu sumraka. Od 29. marta ove godine, da je ta neka famozna sudija izvadila od mora tih predmeta, jer ja ne znam, ja mislim da njima svaki dan stiže na hiljade novih predmeta, jer tu je sve živo, prekršaj, možda bude i ovo što mi radimo, i saobraćaj, i bilo koja vrsta prekršaja u Beogradu, sve se lagira u toj državi. Ja kad bi vam rekao, na primjer, da ja imam sad postupak, sad mi je krenuo postupak iz 2020. godine, gde mi je policija pisala zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Znači, 2 godine je prošlo da sam došao na red. Ali ova da bi se očepila, verovatno, Aleksandru Vučiću, je brže bolje izvadila taj predmet i ozbiljnu manipulaciju i laž. Jer svako od vas ko ne zna, da vas naučim, znači vi kad dobite taj prekršajni nalog, kog god on tipa bio, vi imate pravo ili da platite tu kaznu u roku 8 dana, i to je onda mandatna ta kazna u polovini iznosa, ili imate prava, to imate na poleđini, pokrenete, mislim da je pod stavom broj 3, imate pravo da pokrenete zahtev za sudsko odlučivanje, tamo vam i piše na koji član zakona se pozivate, i onda uđete u sudsko odlučivanje. I vi kad podnesete to,
To možda bude za 6 mjeseci, godinu dana, godinu i pol dana, 2 godine. I oni obično nekad i ne stignu, jer ako u roku 2 godine te ne procesuiraju, onda to ide u zastaru i pojeo vuk magarac. A ova gospođa sudija, sramna, trudio sam se jako brzo da je zaboravim. Znam da je prezime Đokić, je uradila protivzakonitu stvar, da je iznela gnusnu laž, nasuprot materijalnim dokazima, ne mojim tvrdnjama, ono što ću ja da kažem javno, pa sad može neko s punim pravom da to gleda, da li je to istina ili nije, nego jednostavno postoji dokument u sudu da sam ja 7. dana sve u roku pokrenuo taj zahtev za sudsko odlučivanje, a ona je u svom rešenju za prednačenje kazne u kaznu u dane zatvora navela u rešenju da ja to nisam uradio, to je gnusna laž. I to ne može da me niko ubedi da je to sistemska greška, zato što je to bilo 29. marta je bilo ovo, 5. aprila je podnet taj zahtev za sudsko odlučivanje, on je elektronski već u sistemu. Znači svaki sudija iz svoje kancelarije, kad radi predmet, kad ukuca broj tog predmeta, on tačno vidi hronološki da li je taj postoje dokument. I ona je to rješenje donela pre neki 15 dana. To je meni stiglo prošle nedelje, gde sam imao tih 8 dana rok i sve ostalo. I ja sam bio juče i ja sam ozbiljno upozoren da, jer ima tamo časnih i poštenih ljudi koji rade svoj posao u skladu sa zakonom, ne žele da se eksponiraju. I da je to sad modalitet kojim će oni mene da ganjaju, to je da te, pošto krivično im slabo ide nešto, ovo sad suđenje je odloženo tep za septembar, gde može potencijalno da mi naprave za onaj generalni štrajk maksimum do 5 godina robije, ali su sad rešili ovako im simpatično, zamislite, ne znam, jedan ovaj predmet samo da ga stave da je pravosnažan, imam rok, lupam, tad, ja mislim, u tom imaš rok 15 dana da platiš kaznu i sudske troškove. Ukoliko ne, sve se to onda zamenjuje ekspeditivno i jako brzo za kazne zatvora, što je njima problem, ne znam, kazna 200.000, zameniš, pošto u Srbiji sve je poskupilo, samo je ostalo bedni 1.000 dinara, reciprocitet za kaznu. Tako da, ja mislim da na ovu skupoću, na ovo Vučićevo gorivo i sve ostalo, na ovu inflaciju, da minimum 5.000 dinara trebalo bi da bude dan zatvora, ali ne, kad treba narod da robija, onda to tako ide. Tako da ću da vidim, u narodnoj nedelji možda će i postojati apel zvaničan ko bude mogao da pomogne, da to raširimo, a ne da bude to na 10-15 ljudi koji su sa nama već 2-3 godine, nego da vidimo, jer ja iskreno vam kažem, oni su u problemu zato što me svakodnevno kušaju da napravim ozbiljno sranje i ozbiljno neko krivično delo, napad na službeno lice ili bilo šta, da bi to bio osnov. Tako su i pokušali sa generalnim štrajkom da napravi od mene teroristu, ekstremistu, da vas naprave ekstremističkom grupacijom. Slabo im to ide i mogu da vam kažem i da pored blokade, cenzure i sve ostalo, evo sad ću vam pokazati, mada možda nisam to ni planirao, ali i pored blokade i cenzure, evo ovako ću samo da rotiram, evo vidite da 2,4 miliona ljudi domet naših objava, to je znači 2,4 miliona različitih profila iz Srbije, iz dijaspore, za sada je trenutno na stranici pod takvom vrstom cenzurom, znači da nas nisu cenzurisali, mi bi se vratili na ono što smo imali pre nekih godinu dana, manje od godinu dana, kada je mesečno bio prosek između 21 i 25 milion različitih profila, ne pričamo o broju pregleda, to nas ne zanima. Mi smo na YouTube-u slabi, pozdravit ću brati s YouTube-a, uglavnom smo i počeli sa Facebookom, tako da tu smo bili zastupljeni i dan danas, ali dobro, ne veze. To im isto smeta i ovo što pokušavamo narodu da otvorimo oči u granicama naše šarlatansko-uličarske politike. Znači da... E sad kad smo do šarlatansko-uličarske politike, u ovom drugom delu samo želim da kažem neko moje tumačenje, a za koje
vas molim da unapred ne mislite da je naučna fantastika, i ako biste bili ljubazni, pošto ću ja svakako iskoristiti posle vreme da propratim komentare, videli ste i sami šta se dešava vezano, opet Vučić gasira priču oko Kosmeta, opet plaši tamo taj narod. Ja mislim da pod njegovim mandatom se najviše i naših Srba sa uzurpiranog Kosmeta iselilo samo po sebi, ono, pobeglo odande. Jer ne vidi ni zaštitu, ni perspektivu, ni ništa. On je odmah stavio do znanja da on neće ni sa kim niti da ulazi u sukobe, niti bilo šta. Tako da ja ne znam kako se to manifestuje tamo na lokalnom stanovništvu. To se ne odnosi na ove Vučićeve što sede u toj, da kažemo, šiptarskoj vladi i sve ostalo. Oni ni to, ni taj čin nisu odradili. Te bankomat patriote, ja i tako zovem. Oni sede u vladi Kurtija i zajedno sprovode taj teror tamo tog stanovništva. I onda dođe Vučić i sve nas to poplaši. Osvrnuo bi se kako je on licemeran smrad kad govori kao kako su tamo bezobrazni ljudi na Kosmetu, ti separatisti, ostalo kao kad tamo naši Srbi rašire transparent oko zajednice srpskih opština, da oni imaju tamo problem da budu hapšeni, da ovo, da ono. A zamislite licemera smrada, ja i Aca, onako, pošto naš aktivizam je takav, znači mi nemamo armiju ko neki drugi što se predstavljaju, mi nemamo brojnost, nemamo članstvo, nemamo ništa, mi smo sputavani na svakom koraku da nešto ozbiljnije prerastemo. Ali smo eto na Vidovdan napravili jednu test varijantu, a to je, otišli smo ispred zgrade predsjedništva i mi nismo otišli ni sa Vučiću pederu, niti sa bilo kakvim pogrdnim stvarima. Otišli smo, jer ja tačno znam, ja sam prostudirao njegovu psihologiju, njegovu patologiju, njegovu bolest. I tačno sam znao da će da mu kao trnu oko bude zastava nema predaje Kosmeta. I tim našim aktivizmom koji je trajao 10-15 minuta, narod je trebao da uvidi da to što on priča, da je to sve Gebelsova propaganda. Jer na Vidovdan, ne znam šta smeta zastava u parku, ispred predsjedništva na 22-3 metara od zgrade predsjedništva, zastava promera 1 puta 1 metar, gde simbolično piše nema predaje Kosmeta. A ovamo se on kao zvanično zalaže za to. Isprdeo se posle na televiziji oko te varijante i već tog dana ili sutra dan svi kompletno su završili na proslavi u američkoj ambasadi. Vladajuća bolumenta. Ova SNS preduzeće, ovo crkveno SNS preduzeće. I naravno veći delovi lažne opozicije. Ja ću vam sad reći jedno moje tumačenje onako laičko. Ja ne bih volio da budem ja upravo, ali gledajte vam. Pošto je Vučić ozbiljno namazan i ozbiljno je prostudirao sve u zadnjih 30 godina. I on je usavršio i on ima ozbiljne te savjetnike koji to ispituju. Nek vam tu ostane malo negde, tu sa strane. Da mi je palo na pamet. Prvo, izbori će jako, to jest konstituisani skupštine će jako brzo ide. Mnogo brže nego što smo mi mislili. Ovi famozni izbori u Trnovcu su konačno završeni. Svi su ga provalili da je cinculirao, kalkulisao da što duže. Jer njega sad samo jedino u svim tim ostvarenjima ubio ovo rusko-ukrajinsko kriza. Jer ne zna niko dok će to da traje. Što bude duže trajalo, to će biti većih problema i pritisaka za Vučića, a pošto je on dotero cara do duvara, ne bi me čudilo da se ne iznenadite. Da predstavnici opozicije budu jako ozbiljno kotirani u sastavu nove vlade. Čak, nemojte se iznenaditi i na premijersko mesto. Jer Vučić je smrad. Ne bi me čudilo da im podmetne priču. Jer ovi su se već zavetovali
tom evropskom NATO putu, da oni budu odgovorni, jer svakako Vučić svakodnevno krši ustav i zakon ove zemlje, izlazi iz svojih ustavnih ovlašćenja, ali kad treba nešto da uradi dobro, ili kad treba negde da se nešto odupre, a da nastavi tim tempom koji svakodnevno to radi, a onda se povlači ko pizda. To znaju i ljudi ko se obrati predsjedniku, pa on dobije odgovor od generalnog sekretara predsjednika da po ustavnim ovlašćenjima nadležnosti predsjednika nisu to, to, to i to, i onda ne može ovo, ne može ovo, a on se pita za sve. Tako da ne bi me čudilo da im uvali patku, što se kaže. Da ta neka proevropska opozicija, pričam potencijalno, jer sve zavisi u tom trenutku koliki će Vučić pritisak da ima, i da oni budu, što se kaže, ova varijanta koja će da uvede sankcije Rusiji oko kosmetskog pitanja, jer sam Vučić je najavio kraj septembar, početak oktobra, da će da bude problematika vezana za dole, i da mi opet budemo izmanipulisani kao narod koji volimo našu zemlju, pa da ispadne Vučić ona druga priča, da imamo jednu situaciju kao u Hrvatskoj što imamo između njihovog predsjednika i predsjednika vlade, pa da imamo varijantu gde će Vučić da kaže, evo, nisam ja, skupština, vlada, ona je ovlašćena, ona ima ustavna ovlašćenja da glasa, da donosi takve odluke, nisam ja, nisam ja. I da onda sve to iskoristi na talasu jeseni i zime, ili možda ranije, i da onda dođemo u situaciju da mi budemo srcem da pojurimo da idemo mi na proteste, a da obaramo ovu novoformiranu vladu. Setite se kad su bili završeni ovi predsjednički izbori, kad su bili u Beogradu ponavljanje izbora na par ovih izbornih mesta, gde je on umeđu vremenu primio Đilasa, i to je ozbiljno rezultiralo revoltom naroda koji je glasao, jer svi koji su glasali protiv, koji nisu glasali za Vučića, glasali su za sve ove ostale liste, a to je input da svi ti ostali koji su glasali za bilo kog drugog, jednostavno nisu za Vučića i za njegovu politiku. I onda je Vučić dobio 40% više nego što je dobio u prvom krugu. Tako da postoji mogućnost teoretska da može opozicija svesno ili nesvesno, možda je sve to i dogovor, možda je to cena neke ucene, nekog pritiska ili bilo šta, da odradi prvi posao za Vučića. Nemoj da se pale sad ovi, ima tu sad i ovi patrioti i rodoljubi u skupštini, znamo mi da vrlo dobro da ćete vi da dignete ruku, a te vaše šakice tamo, vas 10, 20, 30 poslanika, Srbiji ništa ne znači, samo ćete biti u tom istorijskom paketu, jer ste tu sedeli, pili, jeli ćevape od 15-20 dinara, pljeskavicu, bit će zabeleženo da ste glasali protiv, ali to država i društvo neće imati ništa od toga, od tog vašeg protiv. Da je sreće da mu niste ni dali legitimitet i legalitet celoj toj farsi, celoj toj priči. Nek vam ostane ta varijanta. Evo se iznenadite, postane, ne znam, Đilas, Marinika ili tako, neko premijer, mandatar, ovo, ono, neki nadležni, neko bude predsjednik skupštine za koga uopšte razumete. To je sve u trenutku, Vučić to kalkuliše do zadnje sekunde da vidi, jer njemu je bitno da oni nemaju, sad Vučić samo štiti svoj predsjednički, brate, mandat. To je njemu bitno. On zna da tamo ima, ne znam, 120 plus minus sa ovim nacionalnim manjinama, da nemaju oni dvotrećinsku većinu, da mogu da pokrenu postupak za predsjedniku da mu skrate mandat, da ga proglase, ono, ne znam kako to ide, ali znam da dvotrećinskom većinom u skupštini, kad bi se stavilo to na prednog kroz inicijativu kako to sve ide, da ima mogućnost da se raspišu i prevremeni predsjednički izbori. I kad smo kod toga, evo na kraju, da vas više ne smaram, imate pametnija posla i druge stvari da ispratite. Ovo je sve, opet kažem, laička i ono što se kaže, uličarska politika. Ljudi,
Vidjet ću sutra uveče, napravim jedan live, opet da vam ukažem na neke ozbiljne stvari. Ja bih voleo da podstaknete i druge. Nema to nikakve veze što je tu i krenuo i profesor Grujić i mi. Pokrenuli smo inicijativu još pre mesec i po dana, možda i dva, gde smo tražili s punim pravom od Skupštine, vlade i predsjedništva, dajte nam primerak obrazloženog predloga vlade po kome jedino predsjednik države može da raspiše prevremene parlamentarne izbore. Ljudi, niti predsjedništvo nam nije odgovorilo, što je u suprotnosti sa zakonom, jer smo taj akt, ja sam ga lično podneo u formi pravnog lica, kao pokret Ujedinjeni narod Srbije koji je registrovan u svojstvu zahteva za informaciju od javnog značaja. Zakonom je to regulisano da državni organ od koga se zahteva informacija od javnog značaja, besprotestno, najkasnije u roku 15 dana mora da odgovori na informaciju. Skoro dva meseca nije odgovorilo ni predsjedništvo, ni vlada. Odgovorila je Skupština dva puta. Za ovaj drugi vam još nisam rekao. Stiglo je pre 7-8 dana. Prvi put su odgovorili, tražili su nam dodatni rok, jer su tamo izmislili zbog tehničkog stanja Skupštine i ne znam nija čega, zahtevali su dodatni rok. I to su morali da me zamole, da ne bi drugostepeno uticao i rekao, evo, na zahtev informacije od javnog značaja, državna institucija koja donosi akte, zakone i koja je najveća institucija u državi, evo, ona ga sama krši, jer ona i donela taj zakon o informaciji od javnog značaja, gde je u stavovima precizirano da su obavezi u roku 15 dana, bez odlaganja, bez protestno, da dostave traženu informaciju, kopiju, šta god, dokument, šta god. Sad su skoro odgovorili. Mi smo tamo postavili 5 pitanja. Kada je sačinjen? Gde je javno objavljen dokument? Šta sadrži? I ne znam šta je još jedno pitanje bilo. Oni dalje nama nisu odgovorili. Oni su nam rekli da postoji da je na sad dalje 12. ili 13. februara, ne znam kad je ovaj žvalavac raspisao prevremene parlamentarne izbore, onim ukazom, da je na sednici vlade donet obrazloženi predlog vlade po kome jedino predsjednik može da raspiše prevremene izbore, a to je gnusna laž. Zato što vi sad, kad završim ja ovaj live ili sad, ako vam je ovo dosadno, samo otkucajte 114. sednica vlade i vidjet ćete tog dana, 12. ili 13. februara, kad je već bila, da je postojala sednica gde su samo bile dve tačke koje nijedna od tih tački nema veze sa ozbiljnim dokumentom, jer tu bi trebalo da bude ozbiljan sastanak, da se svi tu dođu na sednicu vlade, ministri i svi iz vlade, da se donese obrazloženi predlog zbog čega se suspenduje, to jest predlaže da se suspenduje najviše državna institucija, to je Narodna skupština, da je se skrati mandat i da na taj obrazloženi predlog vlade predsednik države iskoristi svoje ustavno ovlašćenje. Znači, dve stvari su morale tu da se ispoštuju da bi moglo da se suspenduje rad Narodne skupštine i raspišu prevremeni izbor. Taj dokument očigledno da ne postoji. Ako mi isteramo, pošto gledajte, oni retroaktivno ne mogu da ga vrate. Ne postoji objavljen u službenom glasniku. Ne postoji na sajtu Narodne skupštine. Ne postoji na sajtu vlade. Ne postoji na sajtu predsedništva. Nigde nije objavljen. Na internetu nigde ne postoji. Ne može da ima status državne tajne ili bilo kog tajnog dokumenta. Ne može retroaktivno sada ga napišu pošto smo ih sad načepili. Zato što ne može da ga postavi retroaktivno na sajtu, a bili su u obavezi. Tog dana na toj sednici 114. vlade uopšte nije bilo pod dnevnim redom da će bilo ko da zaseda i da donosi obrazloženi predlog vlade. A bez tog dokumenta oni su ozbiljno su nelegitimni i neregularni izbori, ljudi. Oni su izvršili državni udar. Oni su protivzakonito suspendovali Narodnu skupštinu. I u tome svi ćute i svi učestvuju. Samo da vam javim i da vam kažem. Znači, učestvuje
i režim, učestvuju institucije i učestvuje lažna opozicija. I svi ćute. A dokumenta nigde nema. Ja sam sad ponovo namerno pre 5, 6, 7 dana podno skupštini i sad sam rekao, aj sad više se ne igram. Sad zahtevam, nemojte ništa vi mene da obaveštavate šta je predsednik uradio, kog datuma, to što je on 12. 13. 14. ne znam ni ja, da, samo znam da je dan posle te sednice vlade, ukazom na osnovu tog obrazloženog predloga vlade kome niko svetlost dana nije video i ne znamo ništa dalje, kad je, šta sadrži i ne znam što je sporno da ga javno objavite, a niste ga do sada objavili nigde. Sad sam zahtevao da mi dostaje kopiju tog dokumenta. Ukoliko ne dostaje kopiju, ja ću transparentno da vam izađem i da vam to pokažem i da vas zamolim sve, jer svi smo mi dužni ko narod, da utičemo na ovu lažnu opoziciju, mada to opet njima neće biti interes, onda će ispasti da baš parlamentarni izbori gde su oni zagrebali, gde se nadaju već za, će za mesec dana plus minus da konačno ostvare te benefite, da sednu u te udobne klupe, da koriste skupštinski restoran i sve one blagodeti, da im bude blagougodno, a to je ozbiljna stvar. Jer onda je to direktno od strane predsednika države, od strane predsednika vlade izvršen državni udar. I ja s ovo što vam pričam, ja se ne sprdam s ovim. Znači, postoje tragovi dokumenta. Da više od dva meseca oni izbjegavaju da nam daju taj dokument. Evo sad opet odite. Evo ja ću sad da vam pokažem ponovo da bi ostao traga i u ovom live. Evo. Sednica vlade 114. Evo. 14. februara. Evo. Da vidite i vi. Jedino sad ako nije ovih dana, brate, da... Evo. Sednica vlade 114, vidite da je ona 14. februara, sad ćemo otići, vidite da je zvanično ovo domen, znači vlada Republike Srbije, i oni su imali, evo vidite, samo dve tačke. Uredba o izmenama i dopunama, uredba o vrednovanju radne uspešnosti državnih službenika i kadrovska rešenja. Znači, ne postoji ništa više. Vidite. Ne postoji ništa više. A predsednik je evo sad ću da vam pokažem i to. Evo da vratim kameru. Samo sekundu da ispravim. Samo da vidim, ja sam... Raspisivanje izbora. Čekajte da vidim, ja mislim da sam ovde. Evo, pokazat ću vam nadležnosti predsednika, samo sekunda, gde ću vam i to. Kaže ovako, predsednik, evo ovde, predsednik Republike može u skladu sa Ustavnim zakonom da raspusti Narodnu skupštinu na obrazloženi predlog vlade i pri tome donosi odluku kojom raspisuje izbore za narodne poslanike. Znači, ovo je zvanično predsednik RS. Sad ću sada vidim baš da vam nađem taj sednica, zakon. Postoji tačno samo da vidim gde sam ja, baš sam imao tu taj ukaz. Evo ovako. Evo, znači ja znam da će ovo vama da bude dosadno i sve ostalo, ali gledajte, ako ćemo da
Evo, ovo je, vidite, ukaz o raspuštanju Narodne skupštine Republike Srbije, gde kaže da je gospodin Žvalavac 15. februara raspuštao Narodnu skupštinu Republike Srbije izabranu 21. juna 2020. godine. Odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku RS. I on kaže ovde da je dono na osnovu obrazloženog predloga vlade koji je bio 14. februara 2000. I oni kažu da postoji sad ovde neki delovodni broj 5 020 14 25 kroz 22. Evo vidite ovde, nadam se se vidi ovde, sad već počinje malo mrak da pada, sedim na terasi. Ovo kad utkucate ovaj delovodni broj, evo ja ću sad, brate, da probam, u stvari to je slika, fotografija. Samo sekunda, čekajte. Evo, zapamtite vi sami. 020 povlaka 1425 kroz 2022. godine od 14. februara. Vi da nađete taj dokument na internetu, nigde ne postoji. Ne može da ima status državne tajne. Bio je u obavezi da bude na sajtu vlade, da bude javno vidljiv. Ima ljudi koji su profesori, doktori državnog uređenja, pravnici, ono tamo, oni žele, brate, da prostudiraju, da vide da li je to uopšte, su ispunjeni elementi, da li je to opravdani, obrazloženi predlog vlade. Šta sadrži to obrazloženje? Po kome predsednik koristi ta, jedino u toj opciji možda koristi ustavno ovlašćenje i da suspenduje rad Narodne skupštine. Ljudi, nema papira. Evo, mi smo sad, ja računam da oni imaju rok još maksimum 10 dana, zakonski, Narodna skupština, da mi dostaje to. Retroaktivno, videli ste i sad da smo išli na sajt vlade, nema ga na sajtu skupštine, nema ga na sajtu predsedništva. Ako to nema, iskreno vam kažem, oni su ozbiljno krivično delo uradili i ovi izbori parlamentari su ozbiljno neregularni. E sad, ja nemam moć i nisam ja uticajan u društvu da to mogu da, ali ja bih voleo da bilo ko, da li istaknuti pojedinac, organizacija ili bilo ko, da ovu priču ozbiljno preuzme i da sprovede inicijativu, da jednostavno se ovo istera do kraja. Evo, ja vam kažem, više od 2 meseca. Profesor Grujić, ja mislim da i više o 2 meseca, skoro 3 meseca profesoru Grujiću neće da, njemu neće ni da odgovore ništa. Profesoru Grujiću. On je i elektronskim putem, i mislim da je išao i nešto i on, možda i do pisarnice ili samo putem mailova. Mi smo išli zvanično dokumentacija, znači u predsedništvo, u vladu, u skupštinu. Skupština nam je 2 puta odgovorila, jer se boji konsekvenciji zbog zakona o javno dostupnim informacijama, o informacijama od javnog značaja. A vidite, vlada i predsjedništvo 2 meseca, ma njih, ma oni bre, ma teraju, brate, bez limita, jer ja sam vas i to upozoravao. I pre izbora i za vreme izbora, da će sad sve manje i manje običan narod ima bilo koje predstavnike koji će da se bore. Vidite sami da sad šta je aktualno. Bavimo se sve nekim stvarima koje će tek da budu. A ovo je sa što se dešavaju, to niko se nikakvim stvarima. Imamo parcijalne proteste, što ja kažem u prevedenom značenju, svako za svoje dupe, i bavimo se nekim stvarima koje će da budu za mesec, dva, tri, četiri ili ne znam nije šta. A ovo sad sve, ovo, ono, veleizdaja, poslednji čin, stanje u državi, inflacija na dnevnom nivou, porast cena, pratimo samo, ne znam, gorivo i ovo ostalo. Ove ostale namirnice poskupele bre 2-3 puta, bre. Ljudi se vataju samo za cenu brašna, za cenu šećera, za cenu soli i tako, ta akcizna roba i ono što je, a ovo ostalo, brate, niko toliko ni ne prati. Halo, ja ne mogu sam, evo, vidite. Moja borba, neki su počeli čak i da mi se posmevaju i da me izvrgavaju ruglu i kažem, a brate, više smaraš, ajde, brate, šta? Pa evo, ja ne mogu da, ja sam sebi natovario ozbiljne probleme, ozbiljne kazne, oko 2 miliona dinara samo za protest. De, nigde nisam kriv, ali oni me vode da to mora tako da budeš ti kriv. I nisam odustao. Ostali ljudi šta čekaju, kako, šta, zašto i tuče ta sujeta, kompleks ili bilo šta, ne znam. Svi su se nekako urotili protiv nas.
bilo im je lepo kad smo mi objavljivali argumentovano za neke druge, e onda su oni dolazili i njihovi dolazili da to bodre lajkuju, e kad su i oni došli na tapetu da mi ukažemo narodu, ja nikom nisam rekao nemojte za ovog da glasate ili nemojte za ovog da glasate, ali moja je dužnost onoliko koliko mogu i ono što smo mi svi zajedno izgradili, a to je taj uticaj na te društvene mreže, ja ne mogu da odem niti na režimske, niti opozicijne televizije, da ukažem narodu, da dam neke stvari, ali dešava se da je to narod, ne znam ni ja šta. Evo, imali smo situaciju sad skoro, smo objavili oko Save Manojlovića, to su slike iz 2018-19. godine, znači vezano za vreme mandata ove bagre, za vreme, sve isto, brate, bilo. Slike iz gradske skupštine, znači kod Vesića sa teras. Prvo, to je bila žurka posebne varijante, gde je ono, da kažemo, u oblasti masonerije, to prvo, a druga stvar, objavili smo i transparentno, to možda da proverite kako ti možda budeš opozicionar i sve ovo ostalo i da budeš ne znam ni ja šta, a godinama primaš platu iz državnog sektora. I znate šta kažu ljudi? Kako vas kaže nije, sramota vas to Željko Mitrović platio da sad napadate Savu. Ili kažu pa šta kao Sava, kaže on je manje zlo. Pa ako smo mi došli ljudi da biramo od 2, 3, 5 zla, koji je najmanji, koji je najmanje će da krade, koji će najmanje da bude pod stranim, da bude marioneta pod stranim faktorom, ili kao što Vučić ima muda da samo priča o nekim zapadnim plaćenicima, neće da kaže da ovdje ima i ruskih plaćenika koji, kako da kažem, ne gledaju bratsko-ruske srpske odnose, nego gledaju, brate, neke njihove strogi interese. Pa za mene i to bre, i te grupacije su, kako da kažem, mora prvo Srbija i Srbi da budu na prvom mjestu. Interesi našeg naroda i naše države. Pa posle vi svojatajte, nosite Putina, nosite Bajdena, nosite onog Šolca ili ne znam ja šta. Kod nas nema službi koje nisu dominant i koje nemaju svoje predstavnike ovdje koji su zaštićeni kao beli medvedi. A ovamo se predstavljaju kao oponenti režima, a u suštini vidite i sami. Ali dobro, ajde nećemo više. Da vas pozdravim, vidjet ću sutra da napravim da vas ne bih davio poseban live i da vam ukažem ušli smo u ozbiljan pravni rat sa policijom i to otišli smo na opasno velikom nivou. Pusti me sad ovi paparaco inspektori ovo na uličarskom nivou, ovo je otišlo mnogo daleko. Mnogo su, kako da kažem, se upetljali, štite protivzakonito postupanje, neprofesionalno postupanje, nesavesan rad u službi, neki ljudi sa ozbiljnim funkcijama i ozbiljnim, da kažemo, ingerencijama u vrhu beogradske policije stavljaju na to svoje potpise i pečate, a samim tim rade prikrivanje. I to isto krivično delo. I sutra ću vam objasniti jedan transparentni primer, dokazani primer, kako u jednom jako, da kažemo čak i sporednom postupku, koji nije toliko bitan za Ujedinjeni narod Srbije i lično za mene, da je to sad nešto moje, da je ta stvar toliko daleko otišla i da su se svi tu upetljali, ali ozbiljno upetljali. Da postoji čak i krivična prijava koja je predata namerno Republičkom tužilaštvu, da bi Republičko tužilaštvo koordinisalo i da to njima i dalje uopšte nije, ne predstavlja problem, da oni i dalje rade kako bi sve to zataškali, kako bi izvršili prikrivanje i to su načinjena ozbiljna dela i to ću sutra baš dokumentovano da vam sve onako plastično objasnim hronološki sa dokumentacijom, s papirima i sa dokazima. I ti ljudi su jako, jako, jako izrevoltirani, jako, jako, jako besni i bukvalno je dato zeleno svetlo jer Srđan Žunić mora da se reši. Šta to znači, ja stvarno ne znam, da li su sad to ovi
ubrzani postupci, gde će namerno da mi nametnu u jakom kratkom vremenskom periodu ogroman broj novčanih kazni, pa da mi to menjaju u dane zatvora, ili im je to nekako najbrže, najekspeditivnije, jer vi u krivičnom procesu imate pravo na žalbu, pa to ode na apelaciju, pa može da prođe vremenski period vamo tamo, ali ovde ovo su neverovatne stvari. Evo, ja, još dva minuta bukvalno. Imamo situaciju gde mi je izmišljeno delo. Pazite, izmišljeno delo. Gde je osoba došla i dala lažni iskaz na sudu. Mi smo to nesporno dokazali. Mi smo pokrenuli adekvatne postupke na više instanci vezano za to. Ja sam lično pisao žalbu. Jer na to suđenje ja lično nisam mogao da odem, jer sam bio sprečen, jer sam bio u Vučićevom kućnom pritvoru. I za tih 5,5 meseci viši sud iz Beograda mi nije dozvolio da se odazovem u taj postupak. Da suočim argumentaciju, dokaze, da se suočim s tim ljudima i da dam svoju odbranu. Doneta je prvobitna presuda za koju sam ja lično pisao žalbu. Žalba je usvojena na apelaciji, znači okrenuli su sudiju naopako, samo što mu nisu opičili pravni šamar. Taj isti sudija, tako, to je ozbiljna, zbog bitnih povreda, znači, ko zna pravnu terminologiju, znači zbog bitnih povreda je vraćena ovaj presuda na prvobitnu. Isti sudija, sramni, ne mogu sad da pričam detalje, je za 7 dana donao novu presudu, gde u tom novom postupku ne da on nije ispoštovao ni naređenja i instrukcije apelacionog suda koji su mu rekli da sve to mora da ispravi, da ja mora dođem na suđenje, dam svoju odbranu, suočenje, sve što meni zakonom sleduje. Na tu sramnu presudu, tu drugu sramnu presudu, mi smo angažovali Acinog drugara, prijatelja, Peđu, i ovim putem ga pozdravim, on je advokat, pravnik. Čovjek pisao žalbu na 14-15 strana. Znači, znate kakva žalba? Znači, stvarno ono, brate, žalba skockana, neverovatno. Pošalje žalbu u predmet. Za 5 ili 6 dana po njoj postupa apelacioni sud, što je nemoguće, a pričamo o prekršajnom postupku, i žalba se odbija i usvaja se prvostepena presuda, a prva prvostepena presuda zbog istih tih povreda i na moju žalbu je ovaj odbijen. Ljudi, ja verujem da ste, možda me niste ni razumeli. Znači, u prvobitnom postupku su načinjene ozbiljne povrede, zbog toga je moja žalba usvojena i vraćeno, naloženo sudi ponovo. On u drugom stepenu je bio u obavezi da me zove, da suočenje, materijalne dokaze, moja odbrana, ništa nije ispoštovao. Doneo je presudu sa obrazloženjem da on je poklonio puno poverenje u prvobitni iskaz svedoka koji je dao lažni iskaz. Znači, lažni iskaz, dao lažni, to je krivično delo, lažni iskaz. U novom postupku sudija to ništa ne uradi, advokat to stručno, neko ja, nego stručno na 14 strana sve povrede, ali ovog puta je neka ingerencija, intervencija, nešto je bilo. Na apelacioni sud, da ti žalba bude odbačena u roku 5, 6, 7 dana, to je, ljudi, nemoguće. Apelacioni prekršajni sud, svakog dana, ja mislim da dolazi na hiljade i hiljade, možda i u desetine hiljade žalbi od raznih advokata ili ljudi, lajka kao što sam ja, koji traže drugostepeno tumačenje, odlučivanje i bilo šta. Da se za 5, 6 ili 7 dana donese razmatranje i odbačaj žalbe, a prethodno neko drugo veće je uvažilo sve to isto, to je, ljudi, pravni apsurd. To je nemoguće, jer pričamo o istim stvarima, samo što u drugom tom ponovljenom postupku su još bile još neke stvari koje sudija je protivzakonito uradio. E, tako ide sad sa mnom. I to im je sad put. I ja u narednom periodu, iskreno vam kažem, ako ne budem našao mogućnost da se branim, ako ne budem imao, sad već mora da
nađem advokate da me brane, jer je ovo svaki dan ja imam suđenja. I potencijalno ako nemam da platim te njihove kazne koje nemaju veze s vezom. Znači, kad ovako može da te neko nabedi, da ti isfingira, iskonstruiše postupak, nisi bio, nisi to uradio, ne postoji. Lažni iskaz, dokazano lažni iskaz, vodi se krivični postupak zbog tog lažnog iskaza i sudija donese ovaj presudu koju mu apelacioni prekršajni sud potvrđuju. Pa šta njih više sprečava? Pa oni mogu sutra da me nabede, da me sude, pazite ovako, da me sude, sad hipotetički pričam i završavam live, da me sude da sam ubio aktuelnog predsjednika i da on dođe sutradan i da kaže mene onaj stručnjak, onaj Žujić, kako se zove, Žunić, onaj, juče me ubio. E, bukvalno do te mere. I ja stvarno ne znam, znači, ljudi, stvarno sam u problemu. Jer, ja sve, znaš, ono, ajde, nezavisna sudska grana vlasti, ajde, s druge strane, ok, vaše pravo da je fingirate, da lažete, da izmišljate, da ne znam ni ja šta, ali na suđenju Srđan će da izvadi dokaz, dojeće svedoka, objavit će, doneće vam snimak, ono što ste vi gledali, što ste videli, što ste sami osudili kao laici i rekli, čekaj bre, bo... ne. Aca ima postupak, ljudi, Aca ima postupak na sudu. Od načelnika Ivana Cvijovića, onog poznara, sad je postao popularan, kad je bila ova predstava Vučićev nov krug, ovo, pa onaj što ga je Šarović predstavio kao Belivuk, onaj sa cvikerim. Znači, čovjek je pisao Aci postupak gde su sudu dali snimke kao dokaze gde nema Ace. Znači, izmišljeno, isfingirano, iskonstruisano. Ne postoji Ace. Sudija videla na prvo, drugo, treće ročište, nebitno, i donelo oslobođujuću presudu, kao što bre ovi pričaju, brate, na osnovu njihove prijave oni su dali u predmet omot spisa materijalne dokaze na kojima te nema. Aca bio s tim Peđom advokatom, tomu drugar, pa on mu ne naplaćuje ništa. I donela žena oslobađajuću presudu i zamislite, policija se sad žalila. Pazite, policija nije tužilac da je stručna stranka, da je to krivični postupak, pa da on zastupa državu po službenoj dužnosti. Ako si ti predao prijavu, pa sud je valjda taj koji je relevantan da donese ovaj presudu u skladu sa zakonom. Znači, podneli ste prijavu u kojoj ste naveli svedoke i naveli ste dokaze koji nisu relevantni i nemaju veze sa tačnim činjeničnim stanjem. Sudija pod ono, 1/1 donese oslobađajuću presudu, sad se policija žalila. Koliko su se oni okomili, brate, da nam se useru u život. I sad im se to sviđa, ovaj, pošto ja imam, ne znam, ko zna, možda stotinak tih postupaka na sudu, a verovatno sad kad krene od ponedjeljka, svaki dan ili svaki drugi dan, jedna, dve koverte stignu. I sad im je to fora. Sad, ono, ajde da ubrzamo. Čak možemo i protivzakonito, jer Žunić je sada se zbuni. On svaki dan po ceo dan, evo ja sam to malo prepisao, od jutros do sad, odbrane, dopise, podneske. Ja negde da promašim, da mi istekne rok, pravosnažna kazna. Jer onda oni idu ko ova sudija što je pokušala ovo, ali se zajebala. Ako niste u zakonskom roku od 8 dana platili ili zahtevali sudsko odlučivanje, smatra ste da ste kazna vam se prednačala za kaznu zatvora, 1000 dinara po danu i to je to. Eto. Ajde, ljubi vas, brat. Ako bude bila frka sad ovih dana od ponedeljka, jer u ponedeljak imam jedno suđenje, utorak imam drugo suđenje, možda će da bude da moram da prosim da mi pomažete oko ovih kazni. Znam da je situacija, brate, teška, da smo svi... Pazi, niste ni u obavezi. Ja, ako mi ne pomognete, ja moram sam da se snalazim, šta ću ga...
prodajem stvari iz kući i to je to, vrate. Mene u zatvor ne da vide, pa može samo puškom da me teraju. To je to. I da, ovo za ponedeljak, vrate. Ja ne dolazim sam u zatvor. Ako hoćete, možete dođite po mene i znajte da ta policija će biti u lajvu, da znate. Znači, čim zazvoni zvonce, palimo lajv. Tako da, ove koji bi me potencijalno sproveli, pošto mi u ponedeljak ističe to da mora se javim, dobrovoljno ne ide. A sad koga ćete pošaljete, to je to. Ako bude nešto da su me smandrljali, nek vas obavesti neko od administratora ili jaca, obaveštenjem i to je to. Tako da znam. Ljubi vas brat, čuvajte se, jebena vremena dolaze. Iskoristite dok ste malo sad na odmorima, dok odmarate glavu, da vidite gde, šta, kako. Jer gledaj, najbali smo ga. Najbali smo ga. Upozorava sam vas. Imate prava i da meni ni ne verujete i da mislite da lupam gluposti. Teška vremena dolaze, a svi prde u istu tiku. Da li su oni direktno pod Vučićevim kazanom ili kolonizatorskim, za mene isto. Iskreno vam kažem. Ima tu šačica, grupica. Ima i ovi koji se ne eksponiraju. Ima ljudi pošteni. Ima i u tim organizacijama pošteni ljudi. Ali šta su oni krivi? Što su njihove vrhuške, ono, od zlaoci gore majke. Videli ste sami bolumenta, država u nikad, ono što se kaže, situaciji napeto sve, oni vrale kod ambasadora, patrijarh, znači, ono, dostojan, pa čekaj bre, ovi trče tamo, ljube papi ruku, brate, ovaj kreće se grli, znači, ne postoji ni kodeks, ni ponašanje, ni ništa. Ne znam. Hajde, vidimo se sutra.